samouprave, nama su radnici potrebni da bismo onaj projekat na sređivanju galeja, gde ima puno posla, da bismo ga što pre i brže završili. Ja kažem razumevanje s te strane, jer smo zbog one odluke o zabrani zapošljavanja ostali sa vrlo malo radnika, tako da će nam ovo puno značiti da taj projekat što pre završimo. Nadamo se da u tih dva ili nešto više meseci, koliko će trajati javni radovi, uspemo da cijeli taj potez završimo i predamo građanima na korišćenje.